Dobro je poznato šta Goran Vesić najviše voli da radi. Da bude uz vlast, koju god samo da je vlast, da seče stabla, da preslaže kocke, da menja imena ulicama i da frflja kad priča da ga ništa ne razumeš, ali sigurno je nešto lepo i korisno za naš nagli grad, a za vreme bivšeg samo su kralj, lopovi i Đilas. Tako je. Goran Vesić najviše voli da priča o bivšoj vlasti. Ali, gledajući u Sarapu tokom svog redovnog ciklusa na TV Pinku, pored one koju stalno pominje, zamenik gradonačelnika se prisjetio još jedne bivše vlasti, naravno. Naš Dušanov zakonik koji je donet 1349. 1355. godine je ograničavao vlast vladara i vladara izjednačavao pred zakonom sa svakim podanikom. Jel da? Pa šta to pričate, zameniče istoričara? Pa kakvo ograničavanje vlasti vladara? Kakvo ujednačavanje vladara i podanika pred zakonom? Priberite se, bre, čoveče. Umijte se vodom iz fontane. Ako ovako nastavite, dobit ćete i vi zamenika. Bolje se vi držite onoga što jedino znate da radite. Moguće, zato što je opštinom Stari grad vladao Dragan Đilas. Gde god Dragan Đilas vlada, tu se pare iz budžeta naprosto nestanu. Dali su 200 miliona dinara na plaćanje različitih agencija preko kojih su plaćali ljude koji su angažovani bili u Đilasovoj stranci. Svaki peti dinar je išao na plaćanje Đilasovih aktivista u stranci. Đilasa plate zaposlenih ne interesuju. To vam je model kako Dragan Đilas vidi vlast. Đilasa i njegovog predsednika opštine Bastaća nije interesilo to da rade. Pa nisu imali para za kompjutere, su plaćali Đilasove stranačke aktiviste za razliku od Đilasa i njegovih pulena. Ovo vam je dokaz kako bi izgledala vlast koji bi vodio Dragan Đilas. Plan koji Đilas imao je bio da ide preko posred Topčedeskog parka. Danas imate u Danasu ova Đilasova novinarka po zadatku. Skrio se iza skuta Dragana Đilasa, ko u stvari vodi politiku umjesto Đilasa. I to je inače sve Đilasova politika. Inače, kod Đilasa nemate nikakvu ideologiju. Kod njega ideologija je jedina novac. Osoba koja je vodila srpsku politiku za vreme Tadića Đilasa su Mlađan Đorđević i Dragan Đilas i... Bravo. Lepo je to što Vesić u svakoj prilici pokušava da obori sopstveni rekord u pominjanju Đilasa, ali to sve postaje već malo dosadno i predvidivo. Svaki put ista priča. Đilas je lopov, Đilas je krompiren, Đilas je napravio dugove. Pa zar je moguće da jedan književnik, brate, poput Vesića, ne može da smisli nešto novo za Đilasa? Nešto uzbudljivo, da ga poveže sa nekim aktuelnim događajem. Ili ako ne može on, valjda ima među naprednjacima neko ko može majku mu. Nebojša, eto, baš smo pričali, Šarolika je naslovna strana, ali onako što je upečatljivo tokom vikenda, a to je slučaj koji je šokirao Srbiju, nasilnik iz Novog Sada pobegao, hoće da izbegne pravdu. On ne sme da se izvuče, ali vidimo da posle nekih 15-19 dana je izašao taj snimak i vidimo da deo opozicije i pojedini mediji kritikuju vlast kako je ćutala, zašto je ćutala. Dakle, to je bila tuča u jednoj od kladionica u Srbiji. Tuča u Srbiji na dnevnom nivou imate koliko god hoćete. Policija nema potrebe da o svakoj tuči izveštava javnost. Mislim, to bi bilo suludo. Ovde se radi o tome da je neko posle 20 dana se setio, zato što je to novi saradnik Dragana Đilasa, koji se zove Miroslav Parović. On je pribavio, on žive u Novom Sadu, on je pribavio ovaj snimak, verovatno poznaje nekoga iz ove kladionice, i onda se dogovorio sa Đilasom da oni to spinuju, da to prikažu kao krivicu vlasti u Srbiji. E, sada sve počinje da dobija smisao. Zašto bi se pojavio snimak zločina u zemlji u kojoj takvi snimci uglavnom nestaju, osim ako Đilas neće da spinuje? Lepo je to Đilas mislio, ali nije računao na Šerloka Bakareca i njegov britki detektivski um. Bakarec je, kao i svaki detektiv, krenuo od starog pravila. Ako je ubica Butler, krivac je Đilas. Kako, zašto Đilas? Pa jedino Đilas ima para za Butlera. Ok, sada kada imamo krivca, treba nam i motiv. Šerloče, izvolite. Počinilac je građanin Crne Gore, odranije poznat organima gonjenja, znači ima dosije. On je imao neke poslovne interese u toj kladionici, kao i lice koje je žrtva. Dakle, policija nije imala potrebe zbog toga da izveštava i istraga je tako zahtevala. Znači, verovatno su ovi Parović i Đilas, koji su u stvari se dogovorili i obelodanili ovaj snimak, pomogli licu da verovatno pobegne. Atmosfera u društvu je mnogo bolja nego u doba Tadićeve i Đilasove žute hunte. To je jedno. Drugo, pre će biti da je inspiracija ovaj Kontić, koji je počinilac ovog krivičnog dela, pre će biti da je on inspirisan
Đilasovim Bastaćem, koji je 10 sati premlačivao svog kuma, pa je to takođe obelodanjeno. To je pre, to je vrlo slično. I pre će biti da je ovaj Kontić mogao da bude inspirisan nasiljem od pre 2 meseca, koje je bilo slično onom koje smo videli ovde, a koje su Đilasovci i Parovićevci i Nogovci i Obradovićevi i svi izveli ispred Skupštine. Bakarec. Da li se to rađa ili se to postaje? I ako se to postaje, kako se postaje? Pitam prevencije radi jer ovo možda i deca gledaju. Gospodin Bakarec je uvek izgledao kao da ima nešto Vesićevsko u sebi, ali posle ove priče može slobodno da se kaže da možda čak imamo većeg Vesića i od samog Vesića. A to nije lako. Nikako nije lako.